Duhovnik je posebno nadaren sveštenik kome je povereno da vrši svetu tajnu ispovesti. U ranije vremena oni su, dok traju veliki postovi, putovali po gradovima i selima i ispovedali narod. Po manastirima ovu dužnost obavljao je prvo iguman, a docnije takođe poseban jeromonah. U 19. veku ove dužnosti prenesene su na parohijske sveštenike. U jednom dokumentu iz 14. veka koji se čuva u manastiru Hilandaru, duhovnik po rangu je odmah iza igumana. To jasno govori o značaju duhovnika i njegovom ugledu, o monahu koji ispoveda sve ostale monahe pa i samog manastirskog igumana, o onome koji je čuvar savesti manastira. Međutim, odmah van granica Svete Gore Atonske, u svetu bližem materijalnim dobrima i materijalnim moćima, odnos prema duhovniku nešto se menja, pa u isto vreme u manastiru Svetih Arhanđela kod Prizrena, carskoj zadužbini Dušanovoj, duhovnik je po rangu treći i mesto mu je iza manastirskog ikonoma. Moguće da je danas i u Hilandaru raspored mesta duhovnika i ikonoma nešto drugačiji, ali u svakom slučaju u svetu u kome živimo danas, ikonomi su, ne samo zbog Karla Marksa i njegovih učenika, potisnuli duhovnike, gotovo proterali iz javnog života. Bez namere da ovom prilikom razmišljamo o nestajanju duhovnika, što jeste tema sama po sebi, pokušali smo da pronađemo nekolicinu danas preostalih i čujemo šta mogu da nam kažu i poruče. Jeste bili vi u Beogradu skoro ili u gradu? Da, nisam odavno. Ne pamtim. Jel vam grad ne treba, nije da vam nedostaje? Meni se jedan. Gde me postoje, tu sam. Ne. Nemam prohtere da nešto postignem, nešto, vreme je prošlo moje, sad ostalo na mlađi razmišljaju o tome šta mogu da postignu za ovo vreme, jer dolazi starost po kojoj ne može, što u mlađim godinama. Ima mlađim godinama, ono što se može da se postigne, treba se to truditi. A posle kad dođe svoje vreme, naravno da i samo po sebi vidi se da je ipak nijemo uzalo prošlo vreme. Nešto koristio, nešto razmišljio i znači ipak postigao je na stepen da se da da sačuva se u unutrašnji mir po svaku cenu. Što kaže jedan cetik, ta. Nemoj da daš svoj unutrašnji mir za ništa na ovom svetu. Po svaku cenu sačuvaj svoj unutrašnji mir. Monah Tadej, rođen je 1914. godine. U manastir odlazi kada je napunio 18 godina, želja mu je bila da se odmah podvrgne veoma strogim monaškim pravilima. Zato odlazi u tada jedini ruski manastir u Srbiji, u manastir Mikovo pored Svilajnca. Od 1928. godine većinu bratstva manastira Miljkovo čine ruski monasi stigli iz slavne Optinske pustinje, a izbegli od komunističkog progona u Rusiji. Početkom 50. Miljkovo postaje ženski manastir, monah tada i boravi u manastirima Gornjak i Tuman i odlazi na Kosovo i Metohiju. Bio je iguman Pećke patrijaršije. Zatim je iguman manastira Vitovnica kod Petrovca na Malavi. U manastiru Vitovnica otac Tadej postaje jedan od najpoznatijih duhovnika u Srbiji. Mnogo je onih koji bi želeli da sa njim se sretnu, da se ispovede, porazgovaraju na kratko ili barem da dobiju njegov blagoslov. O ocu Tadeju govore vernici koji su osetili njegovu duhovnu moć u medijima, sve je više reportaža i članaka o čudotvorcu iz Vitovnice.
Jednom prilikom, kada je otac tada i boravio u Beogradu, kongresna sala je mala da primi sve one koji bi da ga vide i čuju. Zakrčen saobraćaj u okolnim ulicama govori o nesvakidašnjem gostu u prestonici, naviklo i na različite posetioce. Modernim rečnikom kazano, otac Tadej postaje prvorazredna medijska ličnost, ali o ocu Tadeju s poštovanjem govore i monasi i sveštenici. O ocu Tadeju pišu se i knjige, neke od njih na najozbiljniji način, kakva je i knjiga psihijatra i profesora Teološkog fakulteta Vladete Jerotića, Duhovni razgovori. O ocu Tadeju danas brine bratija Koviljskog manastira i njihov iguman Vladika Porfirije, gde smo i napravili ovaj razgovor. Hoćete vam kažete nešto, kako ste? Pa dobro, kao svaki starac. U mlađim godinama sasvim je razlika život prema starosti. U starosti mnogo se iskusilo životom, pa onda što kaže, jedan starac kaže, kako živiš, pa kaže, sad preživljavam, kaže. Ono što sam do sada živio, sad kaže, ono ponovo kaže. Vraća se život. Jednom ste rekli negde da bolest može biti opomena, da čovjek nije na dobrom putu. Pa jeste. Gospod zna šta kome treba. Često puta dešava se, čovjek je zdrav, ništa mu ne fali, a međutim u stvari težak je bolesnik. A izgleda da je zdravo, ništa mu ne fali. I tako teče čovječi život na zemlji. Kako se vidi da je čovjek bolestan, a ništa mu ne fali, izgleda kao da je zdrav? Kako vi vidite da je on? Pa sam čovjek osjeća da mu nešto smeta. Čim mu nešto smeta, znači ima neko bolenje, neko nedostatak neki koji ipak ometa mu pravilno njegov život. Kako da pomogne sebi takav čovjek? Da se smiri. Ako se smiri, eto mu spasenje. I fizičko, i psikičko. Da li... Kad se smiri čovjek, opušta se nervni sistem i onda sve mu je lako. Sve nevolje koje ne utiče na njega. Zna da tako mora biti i nikako. Potpuno se smije. A ako mnogo nešto zahteva, onda sam sebe muči čovjek. Ne znaš šta da čovjek potrebuje, da ne može ništa bez dopuštenja, bez dozvole od Gospoda. Sve čovjek je povezan ne samo sa okolnim u kome živi, nego sa celim svijetom. Pa veze. Život je jedan izvor života koji za sve prožima i sve održava. Kako čovjek da se smiri, kad reši da se smiri i da pomogne sebi, da se pokori volji Božje kako ga je postavio, kako je mu dato tog života, da bude zadovoljan. Blagodaran Bogu na svemu. Inače, ako čovjek mnogo nešto zahteva, nešto da postigne, to sam sebe muči. Treba se truditi, ne treba da bude leština. Jer ako je leština, on sam sebe muči. Treba da revnuje,
ali savjesno, čisto, plemenito, uzvišeno, da ne uvredi ništa oko sebi i samo sebi da ne povredi. Kako čovjek da zna da da ovaj u skromnosti ne pretera, pa da bude ispod svojih mogućnosti i ispod onoga što mora da bude. Da ne izvoljeva ništa, nego sve da primi kao iz ruke Gospodin. Što je, sve što se sa njim dešava, to je tako promisa Boži i da se pokori. Čim se smiri, to eto mu spasenje. Vi ste govorili da, da čak i rak može čovjek da izleči voljom svojom i dobrim duševnim stanjem. Sve se može s Božom pomoći. Sve se može. Kad se Gospodu vratimo od srca, to je nevjerovatna velika energija koja može čovjek da pokreće sve što postoji. Može da zaustavi sunce. Čuda mora da stane. To je nevjerovatno, jer Bog je svuda prisutan. I kad je povezan, sve cijelo povezan sa izvorom života, jer što Gospod se poželi, biva. Jer vidite, djeca bezazlena, prostodušno, on ne zna. Nešto mu kaže, da on to kaže tako, tako mu kaže, i čudo, vidiš kako to dete bezazlano, on ne zna ni šta će sa njim biti, kako će biti, ne razmišljam to, ali je prostodušan, prema kako mu kažeš, amin. Znači, pun vere. I kad mu kažeš nešto, on to tako po vere i biva. Biva mu. A ljudi se čudu, kako to nešto. Kako je to nešto? To dete nešto, izuzetno nešto. A ono je tako, tako darovano od Boga. Da. Je li to znači da su deca bliže Bogu, pa kasnije mogu da, da odu od njega lošim životom? Pa eto, mnogo zavisi od okoline u kome se razvije. To, za deca mnogo zagledano, oni primaju sve što vide. Sve što vidi se izgleda mu, im to dobro, ono, ono, se priljubi se sam. A osobito, kad je neka duša plemenita, mirna, dete to osjeća, ono trči kod njega. Iako mu nije ni rod, ništa, nikad ga nije u životu dali, nešto ga privlači, ide kod nje, on varaš i ruke, kao kod rođenog je. Zato što ta duša je smirana, kratka, mirna, znači, to znači božanska osobina mnogo djeluje kroz te duše, zbog smirenja i krutosti te duše. I naravno, kad kada vidi dete da takvu dušu, iako on nikad u životu nije vidio, ono trči kod nje, kod te duše. A trči Gospodu. Kad bi čovječanski rod došao k sebi da se smiri, nevjerovatno bi bila velika energija božanska na čovječanski rod. I onda bi bila sasvim druga situacija, umna, misovna u svijetu. Ali ljudi mnogo opterećeni materijalnom stranom. I ta strana mnogo poklapa im ono što je dobro u njima, to poklapa. Jer Bog je život i energija koja daje svakoj stvari. Svuda je pristo život i svuda. Mi smo čovječanski rod, toliko tako povezan, nevjerovatno, međusobno povezano energijom, nerazlučnom energijom. A ljudi to ne mogu da primeti, da
da shvate. Ne možemo mi uopšte da shvatimo da naš život je u našem bližnjima. Tako kod vidimo živote naš život. I ne možemo jedan bez drugog. Jako nama izgleda, mi možemo, ali ne možemo. Mnogo ljudi voli da razgovara sa vama, da čuje od vas savete. Pa šta će, ja sam ostareo, da je stari čovjek. Šta mu ono, stari čovjek živi u životom svoje mladosti, od koliko došlo to mnogo, i to je mnogo što šta se desavalo, što je neki put se seti. Šta se dešava, šta je bilo, tako. Žive u uspomene. Ako je dobro, onda je dobro. Ako se loše, onda treba čovjek da to ostrane, a ipak da prihvati ono što je dobro. Jer nikam nam nije krivo. Kako i se mislima bavimo, tako nam je i život. Ne može. Život manifestuje putem misli. Manifestuje. Jako je uvek mirno, od dobre misli, dobre želje, dobro. Eto nam dobro. Ako se nam mirne misli tiče, uvijek ćemo biti mirni, tiče. Otac Tadej kaže da se mi gnevimo ili zbog toga što nam se ne ispunjavaju želje ili što sebe izdižemo nad onima na koga se gnevimo. Ako prestanemo da se postavljamo prema ljudima kao sudije i kao neko ko je vredniji, gneva neće biti. Isto je tako i sa našim nemirima. Nemirne misli izazivaju haotično stanje kod drugih ljudi sa kojima dolazimo u dodir. Moramo naučiti da vladamo svojim mislima, da unosimo red u njih. Onda nam neće moći ništa da naude nemirne misli drugih ljudi. Treba da se učimo jednostavnosti i prostoti Hristovoj. Kad negde hoćemo da idemo i nekoga da posetimo, pa unapred pomislimo da ćemo možda smetati, onda naša poseta neće ispasti kako treba, jer već dolazimo sa zbunjujućim mislima koje će proizvesti negativno dejstvo na onoga kome idemo. Ako smo krotki, mire, smirni, te misli otiče blago na nervni sistem. Ne samo živa bića, nego i na životinski svijet, i na biljni svijet. Svi očekuju od nas pažnju. A šta je tuga? Ima u današnjem svijetu puno depresivnog svijeta, ljudi koji izgube veru. Pa je dao. Optrećuje čovjek sebi mislima koje nisu potrebne. Da. Jer ne može ništa učiniti. On može razmisliti o dobro, tako da. Ali i učiniti dobro opet bez Boga ne može. Samo možemo učiniti dobro božanskom energijom. Jer jedina Bog je dobro. On sa sva dobrota sve milosrđe daje. Hvala Bogu što Gospod je svuda prisutan i pomaže svako. I onim slabima, i onim jakima, svima pomoć potrebna. Bog svuda prisutan. Da li vas nekad uhvati tuga i šta onda vi radite? Ne znam ja. Kao mnogo ne sikeram se, ne brinem se. To znači šta će biti sa mnom, kako će biti. Znači ako bi to mislio, ne bi imao mira i posla. Znači Bog se brine. Kako budem, volje Bože, tako će biti.
I onda kad se polože na volju gospodinu, onda šta će, onda ne vredi misliti kad neće ne baš ništa od mislima sam da stvoriš. Može ako se baš dobri mislima, imat ćeš mir. Jesi imaš dobre misli, mirne misli. Ako misliš, bit će od toga, bit će ovako, bit će. Onda sam sebe pogledaš iz položenja i nemaš mira i pokoja. Zašto? Šta će ti to? Dosta nam je svako dana, svakodnevno naših nevolja. Jer ne znam koliko čovjek da je fizičko zdravo i dobro da ipak ima nedostatke. Nijedan savršeno biće ne može biti bez nedostatka. Nijedno biće nije savršeno, je savršeno jedini Bog. Sa Bogom možemo biti savršeni, a bez njega ne možemo. Ali pošto je on ljubav, sva ljubav, onda kad mu se obratimo srcem, evo nam ovu pomoć odmah. A kako mi da se spasavamo u ovom svetu okruženom ljudima i materijalnom? Kako naše srce da otvorimo da iskreno se obrati Bogu? A treba se vežbati. Vežbanje. I molitva je vežba. Ako čovjek stalno ponavlja molitvu jedno nas, samo po sebi prelazimo to u naviku to i stalno to ponavlja molitvu. I onda kada se ponavlja rečima, onda samo postoji osjećaj. Tako da, kao što su ti oci nam, ono molitvo su se bavili, mnogi su ti oci. Jer kad stano ponavljaj jednu stvar, postajemo kao prirodno jedno. A vi se svoj molitvo koji se moli, naprijed, mnogi dobija besplatno blagodat. Svi oni koji su od srca vrate gospoda umno molitvno, ono u svoje vreme učišće ću i da stano teo ti ne teo, ali u tebi stano ide molitva. Stano molitva ide. Poslije to takva neka radost, neki mir koji nije do ovoga sveta. Ovdje mir, tišinu koju dobiješ, to je pa opet gubiš. A blagodatna molitva, ona neiskazana radost. Da. Jel možete da nam date neke savete za molitve? Koje molitve da govorimo? Kako da ih govorimo? Gde da ih govorimo? A eto, se ti oci govori o Isusovu molitvu. Treba svako da to obražnjava. Gospod Isus, Hriste, Sine Bože, pomili mi. To kad izvežba stano svakodnevno, tako samo po sebi, poslije dajmo blagodat Božja. Kad ona počne sama, bez tvoje volje, bez tvoje želje, stano već prešli u naviku da. Onda, kad izgovaraš te, to je nevjerovatna snaga božanska, snaga. I osjećaš mir i radost. Radost neiskazana. Sam se čudiš taj to. Sve ti je umiljen, sve ti je dobro. Što god gledaš, sve nešto sveto. Sve što vodi, hoćeš da se dotakneš, sve ti izgleda sveto. I je to božanska blagodat koja se daje čovjeku, to je bezna. To ne zavisimo ni od naše volje, ni od naše želje, nešto. On samo po sebi ide.
kao neki motor koji ostane za čak živi, ali stalno mu je radost neiskazana. Raduje se samo kad vidi osobu da u mnogo toga mu je radost. Zato je pripodobno Serafin Sarovsko. On kad dođe, on kaže na onom kojemu dođe, radost je moja. Jer on je stalno u božanskoj blagodati i njima radi se kad vidi osobu, to je božanska sila u svakoj duši. Bez razlike da li u detinje stanje ili u starosti. On, njemu je božanska energija i nevjerojatno i njemu je radost. Otac Tadej kaže da sve počinje od misli, njihove promenljivosti i nestalnosti. Negativne misli koje se svima javljaju treba što pre odstranjivati od sebe, jer kad se spuste u srce, dohvate osjećanja i sa njima se pomešaju, postaju opasnije i teže za odstranjivanje. Ako im se na kraju još pridruži i volja, slobodna odluka čoveka da ovakvu negativnu mešavinu misli sa osjećanjima i dalje u sebi održava, neguje i čak pretvori u akciju, greh je već uveliko zacario u čoveku i sve ga je teže otkloniti. Kakva je razlika između mladosti i starosti? Pa nema to velika razlika. Može biti i starac mlad. I mlad kao starac. Velika uteka kad čovjek vidi čovjeka raspoloženo. I na ulicima kada vidi, ogleda ga na ulicu, vidi da li je raspoložen, da li nije. Znači, i mi imamo osobinu koju moramo da procenimo kako je raspoložen, kako je duh. Treba li izbjegavati neraspoložene ljude? Ne treba učestvovati u zlu, ali treba pomoći onome koju go ne voli. Imate, treba mnogo reći da se upotrebi da bi se čovjek oslobodio od negativnih misli. Nekomu pokvari raspoloženje i ne može ništa. Dođe drugi rođeni, nešto mu priča, ne može. Treći, četvrti, peti, šesti, tek neka dođe. Tek neko dete bezazljeno, on dođe kod njega, zagrli ga, dete ne zna. I on dobio, od deteta dobio utehu. On bezazljeno. Dete ne pravi razliku. Da li je dobar, da li je dobar. Njemu se svi dobro. Dete, i on dobro. On budući pun blagodati. Dete puno blagodati. Dođe i onda gledati kako. On dođe i on se zagrli kada. Ako ne poznaje ništa. I on dobio dete za blagodat Božja, njega ozari i oslobodi se depresije. I eto velika, to je velika pomoć. Dete ga veseli go dete. A šta je depresija? Pa kombinacija misli. Kombinuje jedna, druga, treća, deta. Eto. Razmišlja, čovjek, bit će to, bit će to, bit će ovo, stvarno ništa neće biti. Samo komplikuje to, bo su pokvore raspolaganje sa nešto. Smatra da je nekomu je sad krivo, što on ne raspolože. Naišao neko i kaže, ovo mi pokvore raspolaganje. Nije on, nego sam čovjek. Svaki nosi svoje breme. I kad ide gdje odiš kod tog svojih najrođenih, bližnjih, ali si neraspoložen.
nešto ti ne ide, ni posao, ni jedno, ni drugo. I se ne raspolaži. I ti i tvoje neraspoloženje dođe kod kuće, kod tvoj narođeni, pokvariš im neraspoloženje. Tvoje stanje prenosiš na tvoje rođene. A posle ti je kriv. Sam si kriv. Sam si napravio sebe. I sebi i u kući. Odeš kod prijatelji i tamo pokvariš neraspoloženje. I si takav. Te nise tvoje zrače. Znači kod kroz tebe, ona misljena sira, isto i taj čovjek i prihvata tvoje, što ti nosiš. Donosi mu na raspoloženje. Ja tako, zato mnogi tako, kažem, pa bolje da mi nije, kaže, ušao kuć. Kad uđem, kao da mi, donosi mi, kaže, žar, koji zapali me kuće. Niko raspolja, niko mira, niko te utešuje. Da nosi sa sobom svoje nevolje. I od sada treba da budemo uvijek raspoloženi. Ali možete nama, koji živimo u svetu, da date neki savjet kako da, da ostavimo te nevolje koje nosimo? Kako da zaustavimo misli koje ne valjaju? Pa bolje da, da prevušemo sebi. Nego je da kukamo. Peva, pevaj. Onaj koji peva zlo ne misli. Narod kaže. Dva puta od pre dosta godina, dok je bio duhovnik u Pećkoj patrijaršiji, doživao je dva jaka nervna sloma, kada je čitavim telom drhtao, bio u strahu i opštoj slabosti, piše profesor Vladeta Jerotić u svojoj knjizi Duhovni razgovori o ocu Tadeju. Tada je razumeo da mora da promeni način života i da živi sa što manje briga, naročito o sebi. Shvatio je da se mi svi preterano brinemo za sebe, a da samo čovjek potpuno predan volji Božijoj može da se oseti lak, radostan i miran. Kasnije se uvek trudio da sve preda u ruke Božije. Gordost je veliki porok ljudski, a kako se on prepoznaje u čoveku? Po vređanju drugih i našoj reakciji na njihovo vređanje. Kad god se osetimo pogođenim, uvređenim, kad nam je neko nešto rekao ili uradio što nam se ne dopada, bez obzira da li je taj čovek u pravu ili nije, u vlasti smo gordosti. Kakvi treba da budu odnosi između muškarca i žene u svetovnom životu? Pa moram da li se svi su pozvali da bude sveti. Nema nijedna duša koja je rođena da nije sveta. Zato treba ne smemo ništa raditi ono što nije po pravilu dobro. Zato sve je svete. I malo i veliko sve tog života. Ima božansku energiju. Jer i život je božanska energija. Božansku samo u Boga se dobija. I anđeli si i svako stvorenje dobio od izvora života. Život. Život je jedan. Bog, životodavac. Božanska energija nam je bliža, verovatno, kad dođemo u crkvu ili najbliža kad dođemo na Svetu Goru. Ma, stalno je s nama, čovječ. Stalno je s nama. Stalno je s nama. Mi božanskom energijom i živimo. Nemamo život svoj. Život nam je darovan. Život se daruje. Kako je vreme u kome sada živimo? Život zavisi od naših misli, naših želja. Vidite mi, ko se stvaramo harmoniju i disharmoniju. I u porodičnom krugu, i u takvom
i u komuni, u državi, tako. Mnogo zavisi od naše umne mislene raspoloženje. Stvarimo disharmoniju i harmoniju. Kako su smireni krtke duše, bezazene, prostodušnjene. Kako one zrače dobrotom. Nevjerovatno. Mnogo dobrotom zrače. Jesu u pravu oni koji kažu da se približava kraj vremena? Pa kraj sveta se stalo bliži. Koje godine mi se bliži, sve bliži. Da. Pa kako će Gospod do kraja, vidjet ćemo kako će On to srediti. Oče, tada možemo li da imamo vezu i da stupimo u kontakt sa dragim upokojenim osobama? Pa mi stalo sam, kad svi pomislimo na njih, mi dobimo vezu. Čim se molimo za pokoj duše, da mi vezu do njih. Oni koji su primitak mirno, tiho duha, dolaze nevjerojatno često puta taj, i za vreme sna da u razgovor sa onim dušama koji žele onako što želiš dobiješ, pitaš nešto mu da te odgovori, zato što mi smo povezani sa umnom i sa onim svetom. Nismo vezani samo materijalno, nego sa duhovnicom. Više smo vezani nego li sa materijalno. Vi dolazite u kontakt sa ocem Antonijom? Sad ne razmišljam. Treba razmišljati i dobiti doći u dodar. Ali biva, naravno, kad čovjek zaželi, bivamo ispunjeni, bila želja. Zato što kad mi mnogo nešto čeznamo, to je vezana misana energija, povezana, to je mnogo, mnogo preciznije nego telefonske veze. Mnogo veze, odmah povezana. I onda želi čovjek. I bivamo, ako je pribran, ako je smiren, krata bio. Oni koga moli mnogo žališ u životu, pa se moli Bogu za njih, on dobija nevjerovatno u duhovnom životu, dobija energiju. Jer ti život sve polažiš za nekoga čim mogu. Razmišljaj i želiš mu dobro. Ti energija, želiš mu energiju. Da. Božanska energija koja je tamo povezana. Da. Mi smo i ovako vezani božanskom energijom. Ali slabo razmišljamo o tom i slabo obraćamo pažnju. Ne obraćamo pažnju. Ako ne obraćamo pažnju, to vidi se i da smo mi bliski jedan drugo, da nismo mi daleko tu. Šta da pitamo upokojene? Šta nam oni govore? Kako im mi izgledamo? Oni traže od nas pomoć. Jer oni čim pređu u vječnosti, oni za sebe ne mogu više. Oni mogu za bližnje. Mogu da se mole. Ali nešto da urade za sebe ne može. To urađe dok je bio u telu. Čim dođe kraj života, gubi pravo za sebe. Da se mole.
nema više pravo za sebe, jer je njegova pokajna istekla. Za njega može drugi se moli i prima se pred Bogom. Sve ono što sam u životu smatrao da je bila velika nesreća i nevolja za mene, sad tek vidim da je bila blagodat i da je izašla na dobro, kaže otac Tade. Sećanje na učinjen greh ne znači da greh nije oprošten. To sećanje je samo povremena opomena da se ne bi opet pogordili. U stvari, čovjek je taj koji sebi ne oprašta, a ne Bog, i to opet zbog gordosti. Inače, siguran znak da je greh oprošten jeste da se on ne ponavlja i da je čovjek u duši miran. Nije nevažno kako živimo posljednjih godina našeg života. Bogu ugodan život u starosti poništava mladalačke grehe. I nehrišćani koji su živjeli čestitim i pobožnim životom bit će primljeni od Boga posle smrti. Ima ljudi koji su od rođenja krotki, blagi i dobri. To je i sva njihova nagrada od Boga. Mnogo je više u svetu žustrih i tvrdovratih ljudi koji moraju proći kroz mnoge nevolje, ali koji sa svakom pobedom koju zadobiju nad zlom u sebi primaju radost kao divnu Božju nagradu. Kako Srbi treba da se povežu sa svetom? Kažete, sve je povezano, a danas možda Srbi i Srbija nisu baš povezani sa svetom. Ne znam kako je dano, i da mrzimo jedan drugo, ne možemo. Povezani su. Hoćeš ti da vredi. Vidiš da ako mrziš, pokori sebe raspoženješ, gori si. A ona je, koga ti mrziš, on je raspoložen, pravi raspoloženje, onome, dođi kod tebe sa ljubavlju, ti se čudiš kako to čoveč. On mi je najveći neprijatelj, on kao da mu ništa nisam, ne misli ništa. I on postaje tvoj učitelj, učiš se od njega, dobrote. On vidi da nema računa, da misli nešto zlo. Šta je bila, poprošla. Uglavnom, dobro, isto. Odbacuje negativne misli, pozitivne, prima se, dobro. I eto, i one s kim se su svađali, nismo ni razgovarali. Razumite, opet javljamo se, on se čudi kako to. Da, pa mi se javlja moj najveći neprijatelj, misli da je neprijatelj, u stvari prijatelj, ali eto, on isto optrećen mislima i on optrećen mislima. A kad dođe k sebi, pa vidi da nema računa da misli čovjek nekome zlo. Misliće nekome zlo, vidi da u sebi kvari raspoloženje. Nemaš mira, nemaš pokoja, zbog čega? Zato što razmišlji zlo. Odbacuješ zlo, mir, tišina. Eto. Nema problem reći. Da se odbacuju se zlo. Neću da misli. Hoće samo mir. Mirno, tišina, dobro. Eto. Eto ti si, znači, angel gospodin koji seješ svuda dobro. Nama u svetu teže izgleda da shvatimo kako da se molimo za neprijatelje. Kad ste vi počeli da osjećate to, da možete da se molite za neprijatelje? Pa, teo čovjek ne, teo mora da se moli za neprijatelje i za one koji nas ne vole. I oni koji su optrećeni mislim prema nama i nema zla. Onda ako moramo se molimo da im poželimo mnogo dobro. Jer hteli ne hteli oni oči, a hteli te molim da se slobode zla. Jer vremena kad dođe, on stano misli, samo svoje, drži svoje.
svoje planove, da ostvari svoje planove, pa kad vidi da ne može, vidi da Gospod štiti. Mi htio bi po svaku cenu da te ne stane, da te nema. Ono ne može. Ne može. I činiti zlo i sada. I što god više, više zlo. A ono, tebi Bog daje više, Bog više dobro. I ja vidim da mislim. Mi da da ja nisam dobar. Ja mislim njemu se mnogo zla, a njemu se bolje. Pa znači ja nisam pravedan. Ne mislim dobro. Čim ne mislim dobro, njemu se dobro daje onom kome ja ne mislim dobro. I meni se vraća ono što ja želim bližnjim. Kako to? Mislim da, pa ja sam pobožan, ja idem u crkvu, ja se prišešćujem, ja sam spavljen. Ne vredi ništa. A ko je se držao što se bi zlo? Ne držao što ti sad? Kako se nisam bavio? Takav ti je život. Ne možeš ti biti dobar ako mi se zlo. Otkuda? Iz tebe stane se manifestuje negativnost, zlo. Zato treba da budu mirni, tihi, puni ljubavi, dobro. Neka ljudi misle da o nama svašta. Neka nas grde, neka nas psuje, a mi da blagoseljamo obima rukama i dobro da im poželimo. Neki misle da drogom mogu da postignu mistična stanja, da dođu u vezu sa višnjim silama. To je obmana koja se, to je, ceo svijet se to obmana. Ne može čovjek drgati da nešto postigne. On sam može da prometi nervni sistem i ništa, tiše. Može da, ako hoće nešto, da postigne dobro, on razmišlja o tome, ali ne može čovjek da pije ljuto rakiju, da bude svako dana pijan i da bude dobar. ne može to. Šta mislite o televiziji? I na televiziju ljudi troše mnogo vremena i to je možda neka vrsta narkotika. Pa to je isto. Moram da se nešto bavi. Jer ne mora se Bog, kad se ne mole, mora nešto, neko moli tu da radi. Da gleda neke slike, da neku predstavu to. Mora nešto da se gleda. Ne može um da bude prazan. On mora biti. Jer šta bilo da mu se da. Jeste se umorili? Pa starci su stalno umorni. Dobro, hvala vam mnogo. Ako hoćete još nešto za kraj da nam kažete? Muha. Pa da budete dobri, to je. Vidjet ćete sami sebe. Sami ćete sebe tebe. Jer zahvaliti će. Sami sebi, zato što obraćate pažnju na dobre misle, dobre želje i da ne obraćate pažnju na uvrede. Usta neka vređaju. Jer onaj koji vređa, on skida sa negativom. Govorite, oče, o prošlom vremenu, o onom postignutom. Imali nekih stvari za koje biste danas, kad biste bili u prilici, bolje uradili ili? Pa, naravno, dobio mnogo što učinio, mnogo više. Ali vreme prošlo, sad
sad ne može. Može nam biti dragoceno vaše iskustvo da kažete nama šta je to što treba bolje uraditi, što biste vi možda... Što može, mlad čovjek može nešto da postigne, da uradi, da se potrudi, da ih se potrudi. Iako izgledamo uzalno to, nećemo biti uzalno. Bićemo korisni, ne samo njemu, neće biti i bližnjima korisno. Bližnji će se ogledati na tebe. I pa kaže, kad mogu, može, što ne mogu ja. I eto, mnogo postiže i za sebe, i za svoj porodičnik, kasnije, i za bližnjeg svoj. Da će, Gospod, će biti dobro. Da vidite kako, kod nas, kako to čudo s nama vas učini. Naši ljudi, čas ovako, čas onako, čas ovako, pa se čudimo šta će biti, kako će, kad oni smo nešto sasvim deseto. Da. Dobro, hvala vam još jednom. Bogu hvala. Blagoslovite. Bog da blagoslovi, Bog da ukrepi. Da vas ukrepi, ohrabri, osnaži. Da. Da mlađima sve to ostaje. I treba prineti bližnjima, mlađima, iskustvo što se ima. Iskustvo dobro. A dobro se potiče. Znači, sve od misli. Svaki posao na mislenoj bazi. Mislena baza to. Bez misli ne može ništa da se postigne mislina. Kad su tako jake misli, onda treba se trudimo da u svome životu zadržamo ona misli koja će biti korisna i nama, i bližnjima, i mlađim naraštajima se. Sve što je dobro, da to umnožimo. Hristosa nesti je kne kron, Tanaton, Tanaton, patisas, ketis etis nimasi, zoin arisamenos. Hristosa patisas, ketis etis
ne stiek ne krontanam to tanaton pantisas keti sentis mimas isoin aris amenos Christos ne stiek ne krontanam to tanaton pantisas keti sentis mimas isoin aris amenos